Ja nemam to uverenje da svi muškarci varaju, jer ja polazim od mojih roditelja i znam kakav je moj otac bio prema mojoj majci, polazim od mog dede, kakav je bio prema mojoj baki, znam kakav je moj zet prema mojoj sestri, znam kakav je Bojanov zet prema njegovoj rođenoj sestri, znam kakav je Bojanov otac prema Bojanovoj majci i ja bukvalno svedočim ljubavnim parovima koji se ne varaju. I meni prosto ne može sad neko da objasni da svi muškarci varaju, kad sam ti ja sad napravila 6 primjera iz svoje najuže okoline, a kada bih ja verovatno ubacila u taj mod, ko zna šta bi ja i privukla u svoj život. Tako da mislim da treba dobro da se razmisli o tim trendovima na TikToku i ostalim stvarima, šta ćete sebi uvrteti u glavu. Ako već hoćete nešto da uvrtite sebi u glavu, uvrtite nešto pozitivno.